Piši kao što govoriš, a čitaj kako je napisano. Jedan glas, jedno slovo i tačka. Znam da znate na šta mislim. Mnogi od vas će se setiti i godine, a ja ću se okružiti. Pre skoro 2,5 veka Vuk Stefanović Karadžić podario nam je nešto što niko u svetu nema. Azbuku i pismo gde, kao što rekoh, jedan glas, jedno slovo. Vuk Stefanović Karadžić rodio se na Mitrovdan. To je veliki praznik koji Srbi slave, ali slave ga u Srbiji i svi prosvetni radnici. 8. novembar, Mitrovdan, je dan prosvetnih radnika. Ovaj naš podcast emituje se prvi put upravo na Mitrovdan i zato kako drugačije nego minimum 2 nastavnice sa mnom u studiju. Moje veliko zadovoljstvo je što su sa mnom 2 predivne nastavnice srpskog jezika i književnosti, Zorica Mihajlović i Jelena Antić. Dobrodošle. Bolje našle. Bolje vas našle. Kako je u Kragujevcu? Sunčano, fino, produženo, valjda će potrajati miholjsko vreme, tako da se nadamo da će ostati toplo i s polja i u duši. Tako je. Ja moram da priznam da sam nedavno na društvenim mrežama videla jednu fantastičnu fotografiju i odmah poslala svojim koleginicama i rekla, pogledaj ove razdragane žene nastavnice, i natpis je bio preko te fotografije veliki odmor. I ja kažem, mi moramo da razgovaramo na velikom odmoru, tim pre što sam ja u stvari o vašoj školi u kojoj vi radite u Kragujevcu čula predivne informacije, na prvom mestu o izuzetno dobrim međuljudskim odnosima. Zorica, hoćeš ti malo da nam pričaš šta vi tu u stvari radite? Sa zadovoljstvom. Prvo ću se zahvaliti za ovaj poziv. Stvarno se osjećam onako počastveno i vrlo prijatno i stvarno sam kao na velikom odmoru. Vidim ja da će ovde o svačemu da se priča. Tako je inače na svakom našem velikom odmoru. Škola Mirko Jovanović u Kragujevcu je jedna velika škola koja ima preko 1100 učenika. To moram istaći. Znači, radi se o grupi nastavnika blizu 100-ak nastavnika koji radi neki u jednoj školi, neki u 2, u 3, ali u svakom slučaju nekako osnovna osobina naše škole je ta zdrava empatija i ti zdravi međuljudski odnosi. Ponosimo se time, prepoznatljivi smo time, a nije slučajno da se jednostavno ti odnosi oslikavaju na mnogo toga i nekako iznad svega na rezultate rada naše škole. O tome stvarno može mnogo toga da se priča i da se kaže, puno zajedničkih akcija, puno uspešnih rezultata, puno različitih projekata, na zavidnom nivou sve to ostvareno na različitim mestima, ali ono što je ključno, a to je da nekako taj duh zajedništva i zdrave empatije vlada od ulaznih vrata pa do svih slojeva nastavnih, nenastavnih. Da. Rekli su mi kolege, kako oni vas u stvari zovu? Ne zovu vas od ove kolege zaposlene u školi već Mirkovci. Mirkovci, da. Da, mi se interno nazivamo Mirkovci i to onako volimo da tako imenujemo i sebi i da nas drugi tako imenuju i često čujemo sa strane blago vama i to 1, 2, 3, 5 blago vama je kod nas samo još više ojačalo taj osjećaj tog nekog opšteg profesionalnog i privatnog zadovoljstva. Ipak je radno mesto pola života, znači pola dana provedete sa nekim i mnogo je lepo imati takvu sredinu u kojoj znate da nećete biti loše prozvani, znate da ćete biti pohvaljeni i znate da će vam biti ukazano na nešto što nije u redu, a to je Mirko Jovanović. Divno. Jelena, ti si nešto mlađa od Zorice i međutim slažete se sjajno. Ovdje kad sam razgovarala sa Zoricom, molim te sa kojom koleginicom ćeš doći, a ona je rekla to je jedna predivna koleginica, majka 2 dece, je li tako? I žena koja ne govori samo maternji jezik sjajno, nego je ona šta uradila da bi u stvari usavršila i jedan strani jezik. Pa znate šta, ovako, prvo da se zahvalim na pozivu. Od samog početka, sem završene osnovne škole, ja sam i za srednju školu i za fakultet uvek odlazila na neki neočekivani način. Prvo, kada je bila srednja škola u pitanju, ja sam želela da upišem prvu Kragujevačku gimnaziju, ali sam onda otišla i sačekala ispred red i bio je ogroman broj učenika, tako da sam se okrenula i otišla i upisala medicinsku školu. Inače, Zoku i mene povezuje i to da smo
sam obe završila srednju medicinsku školu. Zatim, kada sam završila srednju medicinsku školu, onda, pošto sam dugogodišnji volonter Crvenog krsta, na jednoj od njihovih aktivnosti koja se zvala Selom u pohode, gde smo mi odlazili u te neke ruralne krajeve i pružali pomoć, obavljali razgovore sa starijim osobama. Jedan od lekara, a ja sam tada već bila 4. godina medicinske škole i naravno po nekom, da kažem, automatizmu sam se pripremila da upišem medicinski fakultet. I onda kroz razgovor sa tim doktorom on me je pitao šta želiš da upišeš, pa naravno da ću da upišem medicinu. I posle tog jednog razgovora sa njim, kada je on meni rekao, pa zašto medicina, ja tebe već vidim da sigurno ne bi žela da budeš lekar opšte prakse, nego da ćeš specijalizaciju, da li znaš da je to svakodnevni rad, da nećeš imati vremena za porodicu, 1., 2., 3. smena, ja tebi predlažem da ti upišeš nešto u prosveti. Prvo, zato što ćeš imati poštovanje od đaka, nije toliko naporan posao, mada se to naravno promenilo, nije toliko naporan posao i ja mislim da je to predlog za tebe. Ja sam se nakon tog razgovora vratila kući i rekla, iako sam se pripremala za hemiju da upišem medicinski fakultet i odlučila da upišem srpski jezik i književnost. A pre toga i onda smo naravno krenule na fakultet, Zoka i ja smo zajedno studirali, iako je ona već tada bila učiteljica, ali je odlučila da promeni profesiju i upiše. Nakon završene 2 godine ja sam pratila jedan konkurs koji je bio, to je bila razmena studenata, da odlazimo u Ameriku i da možemo da upoznamo njihovu kulturu, ali je uslov bio elementarno znanje jezika i da imali smo zadatak da čuvamo u porodici decu. Tako da sam ja odlučila, videla tu neku svoju šansu, iako sam završila tu 2. godinu fakulteta, redovno upisala 3. Ja sam zamrzla godinu i otišla sam na godinu dana u Ameriku, da sam u jednoj porodici čuvala 2 dece kako bih usavršila jezik i mogu da kažem da je to jedno veliko iskustvo jer sam za tih 1 godinu i 2 meseca zaista obišla skoro čitavu Ameriku i za taj period sam i jezik usavršila. A što se tiče mog i njenog poznanstva od tog trenutka, kada smo se upoznale na fakultetu, naše prijateljstvo traje i interesantno je da prvog dana, kada je ona završila za profesora srpskog jezika i književnosti, mi smo istog dana počele da radimo u školi. Ja sam i zapamtila taj datum, to je bilo 1. septembra 2006. godine i od tada do danas mi zajedno radimo u školi. Da, ja koliko znam svašta radite. Nedavno sam razgovarala sa jednim svojim prijateljem koji radi u školskoj upravi i on mi je rekao, znaš, kad Mirkovci naprave priredbu, to nije priredba, to je svečana akademija, to je događaj i traži se karta više. Dakle, ja pretpostavljam da su vaše svi događaji u školi veoma posećeni i Zorice, koliko znam, postoji nešto što je vrlo karakteristično i za tebe i za tvoju školu, a to je Čudna šuma. Da. Čudna šuma je rezultat čudnih okolnosti. Oduvek sam, od kad sam počela da radim još kao učiteljica, što je jedno divno životno iskustvo. Znači ja sam 15 godina bila učiteljica i pisala i tada dramske tekstove i nekako uvek smatrala da je velika stvar da neko dete pokaže svoje emocije na pravi način i od početka sam ukapirala da su te neke situacije kada ih mi motivišemo da oni glume bilo koju ulogu, baš trenutak gde oni pokažu neki deo sebe koji ovako mi nikada ne bismo upoznali. I bilo je situacija kada dete koje ovako ne pokazuje bilo kakvo interesovanje za moj predmet zasija na sceni. I onda, jel ti onaj đak najbolji? Ja kažem, ne bi da komentarišem, nije među najboljima, ali ovde je sijao, scena ga voli, a izgleda i on scenu. I tako je došlo do toga da sam ja počela da za svaku neku priliku upristojim određen dramski tekst i to je fino bilo i to je tako nekako uživali smo svi u tome, ali su moje koleginice počele onako, pa mogli bi nešto da napišeš za nas, pa nešto za nas. Nisam ja tu u startu baš da budem iskrena doživjela krajnje ozbiljno, ali na opet jednom divnom okupljanju i druženju, kada ćeš ti već jednom nešto napisati za nas. Tako se rodila ideja Čudna šuma. To je satirična drama u stihu u kojoj životinje naravno pokazuju sve osobenosti čoveka današnjeg vremena.
tu je mačka koja se zaljubljuje u miša, tu je bubamara koja odlazi u kozmetički salon i gubi svoje tufne i tako je krenula cijela priča. Znači, o tim probama i o tim aktivnostima koje su se odvijale u tom periodu, nekako, ne znam, svedoče svi u školi. Prvi čovek koji je pročitao tu dramu je bila Jelena, ja sam i sad na tome zahvalna. Jelena je inače moj glas razuma za sve moje napisane tekstove i toliko je, takav mi je komentar napisala, kako mi to sad kažemo, vetar u leđama, napravila mi je krila, dala mi je takav podstrek da sam ja shvatila da je to dobro, jer čovek ponekad nije baš spreman da proceni neko svoje stvaralaštvo, ali koleginice kada su dobile svoj tekst, kada su one pokazale svoju energiju i svoje interesovanje i koliko odvojenog vremena, to su žene koje su zaposlene, koje su majke, koje su domaćice, koje imaju 1000 svojih drugih obaveza, odvajale toliko vremena za probe da bi na kraju zaista to ispao, eto da kažem, jedan naš spektakl. Znači, to su bile profesionalne šminke sa izuzetnim kostimima koje su one same spremale. Toliko ljubavi, toliko saradnje, toliko zdrave kritičnosti među narodom, to je zaista retko se to može videti. Poenta svega, sve se to odvijalo u našoj školi, to su gledali naši učenici. Znate kako, vaspitanje nije priča, vaspitanje je primer. I taj odnos koji se nekako širio među nama i ta zdrava energija, ona je išla kao talas kroz školu, nekako je nosila sve. I onda je iza toga samo usledilo još čitav niz tih aktivnosti raznoraznih. Mi smo tu šumu, moram još to reći, izveli u Dečijem pozorištu u Kragujevcu kao humanitarnu predstavu i prikupljen novac od ulaze je dat našem bolesnom dečaku jednom i tako. Tako da je ta čudna šuma ostala baš zabeležena. Jelena, i ti učestvuješ, imaš svoju ulogu, je li tako? Jeste, ja sam imala ulogu zeke. Tako da sam baš prihvatila rado tu ulogu i ono što je baš karakteristično da kažemo da uvek u školi kad god krene školska godina profesori srpskog jezika razmišljamo šta ćemo raditi za neku predstavu, uvek Zoka kaže šta ćemo raditi ove školske godine, tako da samo je važno da se rodi ideja, pošto je ona većinom slučajeva kreator tih dramskih tekstova jer je jednostavno talentovana za pisanje i uvek se radujem kad god mi od nje stigne mail, pogledaj, molim te da li je to sve u redu, da li treba nešto da izmenim i tako da svaki njen, da kažemo, taj književni tekst koji ona napisala prođe kroz neku moju recenziju i ja se tome zaista radujem. Ali ono što bi posebno izdvojila za našu školu jeste da, što nas razlikuje u odnosu na ostale škole, da kada su te priredbe vezane bilo za dan škole ili za Svetoga Savu, da se to ne svodi na neko moranje, zato što vi to morate da uradite u školi, nego zaista svi željno iščekujemo tekst koji će Zorica da napiše i da nismo imali prilike do sada da vidimo da i nastavnici i škola učestvuju iz bilo koje druge škole, da smo videli da i oni zajedno učestvuju sa učenicima. Mi smo nekada imali da i bivši učenici su dolazili da učestvuju u tim predstavama, tako da zaista ono što ste na početku rekli, da veliki broj ljudi dolazi uvek da pogleda dramsku predstavu koju mi realizujemo u našoj školi. A recite mi, kako učenici, Zorice, reaguju kada vas vide? U stvari, pretpostavljam da učenicima iz vaše škole to je nešto što oni vide i to je negde prirodno i što očekuju u životu da tako bude i dalje. I sigurna sam da će oni biti ti koji će delić takve atmosfere u nekim svojim kolektivima stvarati. Je li ima nekih komentara učenika posle vaših predstava? Da, divnih komentara. Posle Čudne šume, recimo, kada su deca videla, i kažem ljudi, prosto bila je zaista onako, da kažem, puna škola, nakon toga sa decom komentarišem, ja kažem, da li vam se dopala? Ja nisam prvo prepoznao svoju razrednu, pa onda su bili oduševljeni time da nastavnici nisu samo ti koji dođu na čas, ispričaju lekciju, daju jedinicu ili peticu ili šta već. Počeli su drugačije da nas doživljavaju, počeli su da nas onako posmatraju kao kreativna bića, da i mi volimo u životu i zabavu i da prosto težimo nekim drugim stvarima i da su nam daleko širi vidici nego što oni smatraju ono što mi pokazujemo u učionici. Učionica je uzak teren, ja sam to uvek govorila.
To je nešto što, naravno, to je osnovna i bit škole, to je nastava, obrazovanje i tako dalje. Ali toplina škole se ne stvara na času, već van časa, počev od velikog odmora, pa preko svih ostalih odmora, pa preko svih ostalih van nastavnih aktivnosti, pa preko svih ostalih zabava koje se mogu napraviti sa decom. I mi smo vrlo brzo došli u taj stadijum da smo počeli da pravimo već iz predstave u predstavu da nastavnici i učenici nastupaju zajedno. I tako smo pre 2 godine imali 40 godina naše škole, to je bio rođendan naše škole i mi smo tada imali školsku rođendansku žurku. Napisala sam tekst koji je, tema toga je da su deca domaćini, naravno, slavi rođendan njihova škola, a gosti su im nepoznati. Izvlače papirići iz šešira i kogod izvuče papirić svojom pričom treba da najavi gosta. A gosti su nam bili Beethoven, Kolumbo, onda Romeo se nešto razboleo pa je poslao Juliju, tu nam je bio i Nikola Tesla, tu nam je bio i Pitagora, tu nam je bio Michelangelo. I sad, znate, svaka ta biografija pročitana, navedena, da oni pogode ko je, a svako od njih je izašao u autentičnom kostimu, znači baš onako kako je to trebalo. I sad zamislite našu decu koja slavi rođendan sa svim pesmom, sa okićenom, naravno tu je cijela scena u znaku rođendana, i sa tom velikom tortom koja je stigla naravno i pevaju pesmu u svojoj školi sa tim takvim gostima. Bilo je, verujte, veličanstveno. I ta predstava je inače uzeta za primer u Šumadijskom okrugu i navrh 15 dana smo dobili, da kažem, poziv, eto, i da ne kažem molbu, nego eto, jednu želju da ponovo izvedemo tu predstavu kako bi je pogledali nastavnici, direktori, već svi stručni saradnici iz celog okruga. Zaista moram da kažem da smo se divno osjećali, baš smo onako bili počastovani. Jednostavno shvatili smo da neko primećuje naš rad, da ga neko vrednuje na pravi način i da nekome možemo poslužiti čak i za primer. A velika je to stvar, da se ne lažemo. Apsolutno. Jelena, sigurna sam da svoje učenike pripremate za malu maturu, je li tako? I kakvi su rezultati vaše škole na maloj maturi? Ono što bismo posebno istakli da u posljednjih nekoliko godina naši rezultati naših učenika su iznad republičkog proseka, na što smo veoma ponosni, vezano i za srpski i za matematiku, pošto smo jedna, da kažemo, velika škola gdje imamo 6 nastavnika iz srpskog i iz matematike, ali ono što je, da kažemo, što odlikuje našu školu jeste da naši đaci uvek i u proteklim godinama su radili iznad republičkog proseka i to nam svakako veoma znači. Ja ću još samo dodati da je republički nivo i nivo okruga, da smo uvek jači i od jednih i od drugih, sad se pravim važno, ali opravdano, i da kažem da je takva situacija i sa svim izbornim predmetima. Znači, prosto iz svih oblasti nam deca baš odskaču, a mislim da se negde čarolija uspeha krije u svim tim odnosima i u toj zdravoj empatiji koja vlada među Mirkavcima. Da, to je, poznati ste po tome. Spoljašnje vrednovanje, pretpostavljam da je etos 5+, ili 4+, pošto je 4 najviša ocena, je li tako, u spoljašnjem vrednovanju. Tako da ono što vi gajite je nešto što je sigurno za primer, naravno. Koliko u stvari vaše kolege iz nekih drugih škola znaju kako vi radite? Pretpostavljam da imate saradnju. Da, imamo saradnju stvarno i nekako stručnu saradnju i kada god nešto organizujemo imaju želju da posete, da vide, da nas pohvale nesebično, da podele tu radost sa nama i ja ću reći da među prosvetarima uvek ima tog nekog zdravog duha za rezultat, za posle. Svi mi znamo koliko se truda uloži da bi se došlo do nečega. Znači to što se na kraju pogleda, to traje pola sata, sat, ali koliko je rada pre toga, to mi svi znamo koji radimo u školi, koliko je truda i rada. Ali se nekako to sve isplati tim zdravim emocijama potkrepljeno, da neko opšte zadovoljstvo čovek
postigne. Ja lično za sebe mogu reći nakon 35 godina radnog staža da stvarno moje stanje se zove profesionalno zadovoljstvo. Idem nasmejana u školu, vraćam se kući nasmejana, nekako sve što se događa, sve se može rešiti, ispakovati bez ikakvih dramatičnih situacija i nekako voljela bi da to traje i do kraja mog radnog staža, iskreno se nadam. A za to su prosto zaduženi oni koji su dosta mlađi, koji su tu da podstaknu, da podrže, da motivišu i da krenemo dalje. A što se tiče samih rezultata Osmaka, na to ću se nadovezati kada smo već u toj temi. Jelena i ja i još jedna koleginica koja radi u Kragujevačkoj školi smo prošle godine objavili nastavno sredstvo koje je odobreno od Zavoda za udžbenike i ja ću zamoliti Jecu da ona objasni o čemu se radi. Mi smo u stvari razmišljali o tome, pošto svake godine tako gledamo šta bismo mogli da uradimo i uvek smo polazili od toga šta bi prevashodno i nama bilo korisno, a onda i našim đacima. Tako da, razmišljajući o tome čega to nema, a neophodno je za pripremu za završni ispit. Opet je to krenulo od Zokine neke ideje, jer ona je prethodno izdala jednu pripremu isto za završni ispit, ali koja je bila vezana za jezičku kulturu. A onda smo mi, znači od te njene ideje, kada smo krenule da radimo, moram da kažem da je to bio proces, mi smo mislili da će to mnogo biti brže, ali da je trajalo otprilike negde 2 godine zajedno sa tim odobrenjem, onda smo odlučili da to proširimo i da bude zaista onako kako i naslov priručnik, odnosno tog dopunskog sredstva glasi jezički zbir za osnovce. Znači, to je sve ono što se nalazi, sav sadržaj vezan za sve oblasti srpskog jezika i književnosti. Počeo od jezičke kulture, gramatike, pravopisa i književnosti. Tako da knjiga, prevashodno je bila tema od izdavačke kuće, oni su tražili od nas da napravimo neke kao radni listove ili zadatke. Ali mi znamo da učenici one zbirke koji su im date, da oni čak ni to nekada ne popunjavaju, nego smo baš razmišljali da neko kada treba da se priprema za završni ispit, ima sve to u jednoj knjizi. Znači da ne mora da traži gramatike, čitanke od 5. do 8. razreda, nego da mu to bude dovoljno za pripremu. Razmišljali smo na koji način to da ostvarimo, tako da, pošto je sadržaj srpskog jezika i književnosti veoma obiman, onda smo to odlučili da bude preko preglednih i jasnih tabela i ono na što smo, da kažemo, posebno ponosni jeste da naša knjiga obiluje velikom broju primjera, gde svaka jezička definicija ili pravilo je potkrepljena velikim brojem primjera i to svakako je nešto što uvek đacima ostaje, da kažemo, kao jedna vrsta podsjetnika. Ono što je još karakteristično za ovaj priručnik jeste da smo dobili veliki broj pozitivnih komentara od naših kolega koje su koristile taj naš priručnik, da su rekli da gotovo kada se pripremaju sa đacima za završni ispit, da samo zavisno koja je oblast, oni otvore tu stranu, prelistaju sa njima i na taj način i to nama govori, potvrde da je to što smo radile zaista nešto dobro. Isto i kada su učenici u pitanju, razredne možete da nam donesete, da provežemo, je to dovoljno ono što imate u knjizi, tako da smo, da kažemo, napravile pravi posao iako mi, da kažemo u prosveti nemamo neku zaradu od toga, nego smo to lično želele da uradimo, da imamo nešto što je korisno, što će koristiti i nama i našim učenicima. A onda je samim tim iz tog priručnika, onda nismo ni tu završile, nego nam se rodila ideja kada smo u toku dugogodišnjeg rada sa učenicima razmišljale šta je to što našim učenicima najviše nedostaje. Onda smo videli da je to ta neargumentovana odbrana mišljenja i da naši đaci često ne mogu da artikulišu svoje misli i osjećanja čak i za neke pojmove koji im se čine poznati, a u toku rada kada je u pitanju govorna kultura, da sve ono što može da se bira, da li će biti usmeno ili pismeno, da onda i nastavnici i učitelji uvek u toj dihotomiji biraju pisano izražavanje. Tako da smo videli da je jezička kultura, odnosno govorna kultura, kod nas najblaže rečeno zapuštena oblast. I onda nam se rodila ideja za realizaciju jednog seminara koji nosi naziv Jezik kosti nema, ali kosti lomi,
za ovaj, da kažemo, zvučan naziv je zadužena koleginica Jelena Stefanović, koja je autorka sa nama ovog seminara, inače i ovog priručnika koje sam malo prepomenula, i tražili smo da to bude isto neko zvučno ime, jer znate, kada i u obilju seminara koje nam se nude, mi nekada prosvetne radnici kažemo više gde idemo, šta, pa sve to znamo. Tako da smo i tim nazivom, da kažemo, i privukle veliki broj kolega koji su došli, i ono što nakon realizacije seminara, ono što je za nas bilo, da kažemo, hrabrujuće, jeste da su izlazili zadovoljni sa tog seminara, da to nije bilo neko puko predavanje, nego da su zaista mogli da dosta toga dobiju gotovog materijala i da izađu zadovoljni i da znaju da to mogu da realizuju sa svojim učenicima. Ili da i oni sami stvaraju neke svoje materijale u odnosu na potrebe svojih učenika. Zorice, ja se sećam, jednom prilikom smo se ti i ja srele na nekom od seminara na Učiteljskom fakultetu u Užicu i moja nastavnica srpskog iz osnovne škole, iako u penziji, radila je sa nekom decom koja su zainteresovane, jer ona je u stvari dugo godina vodila recitatorsku sekciju u našoj školi. Zamolila me, kaže, molim te, kaže, ti se srećeš sa autorima različitim, trebaju mi novi dramski tekstovi. Ja sam tada u stvari se prvi put pre možda više od 10 godina srela sa tvojim objavljenim dramskim tekstovima. Reći ćeš nam nešto i o tome i pretpostavljam da to jeste dostupno kolegama da mogu da koriste i da prave nešto, neke drugačije priredbe i da rade na drugačiji način sa decom, ali bih te molila i da nam se predstaviš, od tebe očekujemo interesantan dramski tekst, ali ti ponekad pišeš i poeziju. Da, hvala. Rado o tome pričam. Reč ima izuzetnu moć koju mi, nažalost, vrlo često ne sagledamo. Koliko lepa reč, toliko i ružna reč. Ja se nekako uvek pridržavam ove lepe i pokušavam da je propagiram koliko god mogu. Ali izabrana reč nekako kod čoveka traži malo više osjećaja za sredinu u kojoj se nalazi, kako bi joj se i prilagodio i primenio. Dramski tekstovi u knjizi Na dečjim krilima su moj ponos. To je moje prvo književno čedo koje se izrodilo, pri čemu ću iskreno reći da materijala stvarno ima za još dosta knjiga, ali ja trenutno nemam vremena za to. Dok ja završim sve što hoću i sve zamisli koje imam u školi i sve te svoje aktivnosti vezane za dramske stvari koje zaista neizmjerno volim, ja onda ne stižem da spakujem novu knjigu. Ono što bih rekla još za dramske tekstove koji nekako postaje po tome, ja ću neskromno reći, prepoznatljiva. Šta je još lepo što mi se dogodilo, nekako život nameštao tako, a ja u tome uživala, da su kolege prihvatile to kako jesu, da su kolege na nivou grada prepoznale to što umem da radim, da je moja knjiga prosto odjednom zaživela u okruženju gde radim, a i širom Srbije, više ne znam koliko je gde otišlo. Hvala i za taj susret, setila sam se svega. Hoću da kažem da su ti dramski tekstovi nizali se i svaki je nosio svoju poruku i volim kad napišem dramski tekst, ako je već namenjen mladom naraštaju, da ima neku pouku koja će da im ostane onako, za pamćenje, za neko možda spoznavanje što sebe, što istorije, što svega. Ja sam napisala dosta rodoljubivih strana. Mislim da naša deca treba da budu gajena u duhu rodoljublja. Ne mogu oni voleti ono što ne poznaju. Pa hajde pomozimo im da upoznaju da bi voleli. I to su neke stvari koje su onako poznate spolja gledano. S druge strane, ja jesam poetska duša. Nekako mi je pisanje, hajde da kažem, najprostije ventil. Tu ja stavim sve ono što je u meni, sve ono što ja nosim i time izrazim i pokažem i ono što volim i ono što ne volim i ono što mi se sviđa i ono što mi se ne sviđa. Ja ću sada jednu pesmu, ako dozvoljavate da kažem, koja se zove Senka, a senka može u ljudskom životu imati više značenja, neka je svako doživi na svoj način. Samoća bi moja bila sama da nije tihog hoda tvog. Raskršće svako podeliš sa mnom kao deo koraka mog. Tebe sunce uvek rađa, horizont određuje dužinu tvoju. Da te oživim načina nemam, sem da ti poklonim visinu svoju. Oprosti što ti često okrenem leđa ili te teram da trčiš predamnom. Ti
senko moja, nema i bezlična, što deliš samoću sa mnom. Jedino noć nas sjedini, stopiš se tada u moje stope, pođemo na počinak zajedno, dok nas jutro ne razdvoji opet. Hvala najlepše. Hvala, Zorice. Vreme nas ograničava, zaista uživam u razgovoru sa vama. Ono što, kada je Jelena malo pregovorila o tome da jezičku kulturu praktično naši učenici nemaju razvijenu koliko bi trebalo, znam da obe znate da mi već 8 godina imamo našu društveno odgovornu akciju Čitalački maraton i znam da ste uključene, ja mislim, od samog početka. Čitaju li učenici u vašoj školi knjige iz edicija Čitalačkog maratona? Ja moram da kažem da baš, kao što ste rekli, od prvog kola kada nam je Nenad predložio o čemu se radi i kako bi to aktivnost bila, da mi smo odjednom odmah prihvatile da formiramo čitalački klub, iako smo na početku bile skeptične koliko će učenika uopšte se odazvati tom pozivu i da li će uopšte želeti da čitaju, ali pošto je to namenjeno za uzrast od 11 do 14 godina, uvek smo krenuli sa učenicima od 5. razreda. I na početku tu ima interesantnih nekih priča kada smo ih pitale, pošto smo zajedno vodile svaku radionicu, na početku kada smo ih pitali zašto ste deco uopšte se prijavili za čitalački maraton. Smo znali da veliki broj učenika sa razvojem tehnologije slabije čitaju i to je nešto što je, da kažemo, činjenica. Kada smo ih pitali zašto ste se prijavili za čitalački maraton, bilo je baš interesantnih odgovora. Naravno je bilo i učenika koji od malena, da kažemo, su naviknuti na čitanje i to je ono nešto što nas nije iznenadilo. Ali kada je bilo zašto ste se prijavili, neki su čak motivaciju nalazi, ja sam se prijavio samo zato što mi je obećana petica iz srpskog. Tako da smo mi morali da nađemo... Obećale? Jesmo i naravno da smo ispunile, jer kažemo, deco, ako vi pročitate 5 romana dodatnih u toku jedne školske godine, pošto je planirano za jednu školsku godinu da se to realizuje, to je neko vaše dodatno zalaganje i naravno da ćete biti nagrađeni. I odmah nakon te, da kažemo, tog 5. razreda, kada je to bilo, oni su se bez te neke nagrade zaista priključivali i od 5. do 8. razreda su nastavili da budu članovi čitalačkog kluba. Bilo je da su i učenici govorili, ja volim miris novih knjiga, na primjer, i to je bio interesantan, volim kada je nova knjiga kako lepo miriše, tako da je to nešto što nam je ostalo u sećanju, ali da kažemo da se zaista nas dve radujemo svakom novom kolu i da od poslednjih 3-4 godine smo čak i članovi stručnog žirija, tako da čekamo sada da oformljenje ovog čitalačkog kluba do 20. oktobra i nadamo se da će učenici se odazvati pozivu kao i svih ovih godina. Ali mislimo da inače za čitanje u školi je mnogo važna uloga nastavnika. Na koji način ćete vi motivisati učenike da čitaju, jer to jeste zaista da oni sad imaju mogućnosti da nešto prepričano, da pogledaju neku filmsku adaptaciju, ali ako vi od 5. razreda naučite da motivišete đake prvo nekim vašim stavom, onda će oni sigurno krenuti, da kažemo, i vašim stopama i da će to prihvatiti. Mnogo je lepo kada vidite učenike 7. ili 8. razreda ili kasnije srednje škole, kada su neke, da kažemo, važni neki događaji u laguni ili u vulkanu ili bilo koji knjižari, da zateknem tamo učenike da kažu da su došli da sebe, šta radite ovde nastavnice, baš mi je drago da vas vidimo, došla sam sebe da počastim jednom knjigom. To onda znači da smo mi uspeli da razvijemo kod njih taj osjećaj da treba da čitaju. Na početku to zaista jeste teže, ali oni kad kažemo, deco, vi pred spavanje, da li je 10-15 stranica, važno je da vama to uđe u naviku i ono, da kažemo, što je i neki, da kažemo, problem našeg školstva je kada oni imaju nešto što je obavezno, nešto što im je nametnuto. A ovde sada kada se oni prijavljaju za čitalački maraton, znači to je nešto van tih nekih, da kažemo, normi, ono što mora da urade. Tako da se oni vrlo rado odazivaju i to je neka drugačija atmosfera kada su u pitanju te radionice i nekako imate na jednom mestu decu koja zaista žele da budu tu. Uvek kažemo đacima da nikada ne sede na svojim potrebama, nego da ako ste već tu, ako ste odvojili vreme, da zaista onda uživamo u čitanju knjiga i u analizi tih dela. Tako da, kažem vam, radujemo se ovom 8. kolu, odnosno 8.
edicije, odnosno 8 godina za redom koliko učestvujemo u maratonu. Ja ću se samo nadovezati na ovu priču, iskustvo sa decom. Šta je mnogo dobro i pozdravljam ovom prilikom autore svih romana koji su prošli kroz ove naše ruke i kroz naše umove i duše, drže se tema koje su deci interesantne. I napomenut ću knjigu koju su malo komentarisali, Hotel Milion zvezda. To je roman koji je meni ostao onako u sećanju, po sadržaju naravno, ali iznad svega po reakciji učenika koji su pročitali, koji su se pronašli u toj priči. To je definitivno ustanova gde se deca odvikavaju od korišćenja mobilnog telefona. Toliko je interesovanje pokazalo, ta tema kod njih pokrenula, pa da li bi oni mogli, pa kako bi oni to mogli, pa ko bi od njih to izdržao toliko vremena da mu neko uzme telefon i tako dalje. Tako da ovi romani, što stvaraju tu čitalačku naviku koja je definitivno jako bitna u svakom pogledu razvoja bilo koje ličnosti, toliko je i bitno to što se bavimo temama koje su njima bliske, koje su primenljive, gde se pokazuje prosto neki njihov stav, gde oni jačaju sebe u nekim svojim mogućim odlukama. Tako da još jednom bravo za maraton. Drago mi je da smo deo toga, baš onako sa zadovoljstvom. To nam je već postalo normalno. Eto, idemo sad i čekamo dalje, već je to 8. godina u nizu. Tako je, dakle 35 objavljenih i evo upravo krećemo sa novih 5 iz nove edicije. Dragi ljubitelji velikog odmora, ja sam danas bila počastvovana sa 2 prelepe žene da budemo zajedno, sa 2 fantastične nastavnice da razgovaramo i ono što sam zaključila, one na prvom mestu vole sebe i trude se da u svemu što se oko njih dešava i u svemu što rade uživaju. I tako su u stvari i ljubav prema sebi prenele na ljubav prema profesiji i na ljubav prema deci i na ljubav prema kolegama, jer imali šta lepše nego da se volimo. Onda su rezultati i opipljivi i u duši, očigledni i nemerljivi. Srećan svima nama Dan prosvetnih radnika Srbije i ne mora to da bude samo 8. oktobra. Hajde da volimo ono što radimo svaki dan. Svako dobro.